Dobro veče. Evo nas opet u zajedničkom druženju. Pozdravljamo sve. Večeras je opet glavna tema blizanačka duša i šta se tu sve dešava sa blizanačkom dušom. Međutim, pre nego što počnem da vam pričam o čemu se tu radi i da odgovorim na pitanja koja ste postavljali, ja ću prvo sve vas da pozovem na moje predavanje koje će se održati 18. novembra, znači sad u subotu, u 18 časova u hotelu Astoria u Beogradu. Samo predavanje je u suštini neobavezujuće. Posle predavanja se nadovezuje radionica, ali ko želi može da ostane samo na predavanju. I mnogi me pitaju koja je cena ulaznice. Verujte mi da je samo simbolično 100 dinara, znači ništa drugo ne morate da platite. To je jednostavno zbog razmene energije. A kogod želi može da dođe, samo što bi trebalo Oliveri da se najavite. Predavanje će trajati oko 50 minuta, posle toga mala pauza 10 minuta i onda nastavljamo sa radionicom. Glavna tema predavanja jeste blizanoški plamen srodne duše, međutim ono što pokušavam svim ljudima da objasnim, mi nemamo u životu samo jedan problem. Mi ne možemo da se vežemo za jednu temu i da verujemo da ako odemo da odslušamo predavanje koje je vezano za tu temu, da ćemo saznati sve što nam treba. I zato ja uvek volim da kažem da je tema celog predavanja i tema cele radionice jednostavno život. Znači, apsolutno svi životni problemi. Zato što kad počnemo da radimo na sebi, vidimo da smo mi upleteni u toku dana u mnoga razna događanja i da to ima sve nekako veze naravno sa našim suštinskim bićem i zato vas pozivam sve koji ste slobodni, koji ste raspoloženi da dođete bez obzira na to šta je glavna tema. Nešto uvek mora da bude glavni uvod da vidimo gde nama sve klima u životu. Ali, znači, nećemo pričati isključivo o blizanačkom plamenu, nećemo pričati isključivo o srodnim dušama, pričat ćemo o svemu onome što nas može da muči u životu, a svi mi znamo, svi smo mi isti, šta nas sve može da muči. To mogu biti zdravstvene situacije, to mogu biti financijske situacije, uopšte međuljudski odnosi, problemi sa decom, problemi sa školom i tako dalje. Znači, gde god se tu pronađete, izvolite, dođete u subotu u 18 časova u hotel Astoriju. Radionica je od 19 do 21 čas, čisto da možete svoje vreme da planirate. Evo sad polako se već uključujete i želim da vam mahnem, da vas sve pozdravim. I da pre nego što počnem da pričam o večerašnjoj temi, da vas sve pozovem na promociju moje pete knjige koja se zove Blizanački plamen. Promocija će se održati 3. decembra u 19 časova u Akademiji 28. Ulaz je slobodan, bit će i lep muzički program, bit će i koktel, družit ćemo se, lepo ćemo se provesti i svi vi koji ste slobodni, izvolite, dođite. Naravno da ćete moći na samoj promociji da kupite moju novu knjigu i da ćete dobiti i posvetu moju u vaš primerak knjige. Vi možete i sada da mi postavljate pitanja bez obzira na temu, znači tema je glavna tema da li treba da jurimo za blizanačkim plamenom, zato što od kad sam uopšte prvi put u javnosti počela da pričam o tom konceptu blizanački plamen, najčešće mi dolazi pitanje zašto oni beže od nas i šta mi da uradimo da jurimo za njima i na koji način da ih povratimo. To je najčešće pitanje koje sam dobila, ali bez obzira na to imate pravo i sada da mi postavite bilo koje drugo pitanje o nečemu što vas muči, zato što je to uvek vezano usko i za te neke naše odnose sa našim bliskim ljudima. Možete naravno postaviti pitanje vezano i za ako verujete da ste vi sreli svoju blizanačku dušu ili za neku srodnu dušu, znači slobodno mi postavljajte pitanje, a sve ono što budem pročitala, trudit ću se da tokom ove emisije odgovorim, a naravno da ću da se potrudim da odgovorim i na sva pitanja koja ste mi ovako postavljali u inbox. I sad ću prvo za one koji to još nisu dovoljno shvatili, koji još uvijek dovoljno ne razumeju o čemu se radi, da još jednom objasnim šta je to kad ja kažem blizanačka duša ili blizanački plamen. Znači, toliko mi svi već znamo, znači ne biste slušali ovu emisiju da vi već niste na nekom svom duhovnom putu, na duhovnom razvoju, mnogo toga ste čitali, čuli i verujem da već znate ko ste, da ste vi jedna božanska duša. Znači, stvorimo se od te energije koju mi zovemo Bog ili univerzum,
I imamo apsolutno istu tu moć koju ima sam Bog. Znači da kreiramo živote, da ispitujemo ceo univerzum i kroz to naše kreiranje, kroz te naše ulaske iz života u život, mi u stvari stičemo sva ona božanska znanja, znači sve te božanske mudrosti do kojih dolazimo iz jednog života u drugi. Znači, Bog kad je stvorio samog sebe, on je prosto sebe stvorio, znači to je ceo univerzum. Postoja samo on i onda je shvatio da on sam sa sobom ne može ništa da uradi, nema nikakav odnos, ne može ništa da se dešava i došao na jednu fenomenalnu ideju da sebe unutar sebe podeli na beskonačan broj duša, a to smo svi mi, kojima je dao istu moć da kreira svoj život, da kreira sve ono što hoće kao duša da iskusi. Samo što se dešava da kada se čovjek rodi, znači kada ta duša koja je stvorena od Boga odluči da iskreira jedno ljudsko telo koje će da ima neka svoja iskustva na ovoj planeti Zemlji, u tom trenutku ljudsko biće zaboravlja ko je zaboravio svu moć koju ima, rađa se bez svesti i nema pojma ni zašto je tu, ni zašto se život dešava. I zato većina ljudi doživljava svoj život kao muku, kao patnju, kao nešto teško i tako se to iz vekova u vek dešavalo, prenosile su se informacije da su jednostavno ljudi svoj život doživljavali kao patnju i neku ruku je znači samo rođenje početak te neke patnje sa kojom smo se mi svi susreli. Znači, ako smo iskreni, ako smo hrabri, onda ćemo reći da do sada u našem životu pretežno znamo za neke nemile situacije, za neugodne situacije, za neke pritiske iznutra, za nemir i tako dalje. I svi mi stremimo na nekom miru. Stvar je u tome da sve to ne izgleda tako strašno iz perspektive duše, zato što svaka duša zna da je večna, da ne postoji ni početak ni kraj, nego da ona samo ima eto tu moć da kreira i da se igra i to je samo njena igra da ona kreira svoja ljudska tela koja će ulaziti u živote da bi kroz razne situacije u tom nekom životu spoznavale emocije i to one neprijatne. Jedan jedini način da duša spozna uopšte neprijatne emocije jeste da se inkarnira u život i da u interakciji sa drugim ljudima dolazi do spoznaje emocija, zato što je, pozdrav svima još jednom, zato što je u suštini cilj svake duše da što više emocija prikupi, da zna ko je. Cilj je znači da dostignemo to osjećanje bezuslovne ljubavi, ali dok pre toga ne znamo šta sve nije ljubav, mi ne možemo ni da znamo šta jeste ljubav. I zato duša svesno kreira živote u kojima ćemo mi da naizgled patimo, to samo ego kaže da mi patimo, ali to duši potrebno kao jedna informacija da zna šta nije ljubav, znači i tuga i ljutnja i strah i depresija i tako dalje, da ima ta iskustva, jer kad skupi sva ta iskustva, onda će znati šta je ljubav. U svakom životu mi smo sve bliži svim tim božanskim mudrostima, uvijek nešto novo naučimo, nešto novo prihvatimo, više osvijestimo ko smo mi, znači dolazimo do tih dubokih spoznaja i tako su te neke prve duše koje je Bog još pre ko zna koliko miliona godina iskreirao, tokom svojih života i došle do svih tih božanskih mudrosti, shvatile se da su u stvari sam Bog. Znači, ako je Bog nas stvorio po njegovom liku, mi jesmo Bog. Samo što mi to treba malo da prihvatimo, naš um nije baš toliko prijemčiv za takve informacije i treba tako nešto puno puta da ponavljamo i da počnemo da verujemo, onda shvatimo da stvarno imamo svu moć. E, te duše koje su to shvatile, da jesu u stvari Bog i da imaju svu moć da kreiraju svoj život, baš onako kako su one to zamislile, su naravno shvatile da ako je Bog sebe podelio na beskonačan broj duša, onda može i ta duša sebe da podeli na dve duše. Kada se ta duša podela, pri čemu to nije bukvalno deljenje, znači razdvajanje u potpunosti, nego se radi o tome da ta duša pušta dva svoja izdanka iz sebe, koje opet svaki taj izdanak ima istu moć da kreira život, ali to su sad dve mlade duše koje kreću iz početka da razvijaju svoje živote, da iz početka prikupljaju sva moguća znanja. I onda se radi o tome da u 99% slučajeva ta duša kreira jednu mušku i jednu žensku dušu. U mnogo manjem broju slučajeva može da iskreira dve ženske ili dve muške duše.
Ali se radi o tome da su to sad dve duše koje imaju potpuno istu energiju, energetski sklop i kako idu kroz živote, one negde osjećaju, pošto su stalno vezane tim energetskim nitima, da nešto nedostaje, da ili neko fali, stalno neka čežnja, ali naravno kad ne znaju za taj koncept, pogotovo za sve one ljude koji su živjeli mnogo ranije, koji su bili na nižem nivou svesti, nisu mogli da znaju o čemu se radi, ali tu stalno bila prisutna neka patnja. Stvar je u tome da su te duše, znači, počele da skupljaju ponovo te božanske mudrosti iz života u život i da kada su došle do tog trenutka da su se poprilično duhovno razvile, počinju da se stvaraju preduslovi da se konačno u fizičkom životu i sretnu. Ovaj 21. vek je vek kada su se stekli uslovi da se prve te blizanačke duše sretnu u fizičkom životu. I to uopšte nije slučaj što se to dešava sad. Znači, nama je poznato da se unose 20-30 godina dešava to neko duhovno buđenje. Znači, ljudi prosto postaju svesni ko su, šta je život, da su božanska duša, da je život samo, znači, jedan deo energije cijele duše koju duša prosto može da iskreira da bi imala iskustva i kroz te spoznaje uče da više u stvari ono što doživljavaju kao patnju ne treba da dožive kao patnju, nego prosto kao sopstvenu kreaciju. Ako neko sebi kao duša kreira da prolazi kroz neki težak period u životu, kreira da bi imao tu spoznaju, ne da bi se mučio, ali stvari u tome što se tokom svih tih godina razvijao i ego, koji je počeo nas da uverava da mi u stvari patimo. Samo da pročitam. Ovo ja sam među ovoliko ženskih blizanačkih duša. Divno. Znači, novo je jedna blizanačka duša, verujem da je već zna koji je njegov blizanački plamen i to su mnogo lepe spoznaje. E sad, znači, ovaj 21. vek, znači, stvorio je uslove da se dve blizanačke duše sretnu zato što su već tokom prethodnih života došle do tog nekog nivoa svesnosti da mogu da podnesu susret svog blizanačkog plamena. O čemu se tu radi? Pošto su to dve iste energije, kada se fizički sretnu, dešavaju se varnice, to su znači kao munje koje mi ovako gledamo kad napolju grmi i te munje osvetljavaju kod obe te duše ono što su skupljale tokom hiljade života, znači sve te strahove, sve te tuge, ljutnje, to sivilo, to teško što su skupljale iz života u život, što je potisnuto duboko u podsvesti i odjednom to počinje da se osjeća. Ranije ljudi nisu bili spremni, znači, duhovno da sretnu blizanački par, jer su to toliko velike patnje koje se otkrivaju, toliko je to sve teško, da ljudi ne bi mogli da izdrže takav bol. Međutim, sada su ljudi već dostigli taj nivo svesti, da znaju da emocije treba da se osveste, da se prihvate, da se zavole i da je to u stvari duhovni razvoj. I one duše koje su dostigle taj nivo, da mogu da podnesu taj bol, mogu da imaju privilegiju da sretnu svoju blizanačku dušu. Srela sam ga i doslovce kako opisuje, tako se izdešavalo, jeste. Ovo su sve slične priče. Znači, ja u mojoj novoj knjizi koja se zove Blizanački plan pišem o mojoj ličnoj priči. Vrlo iskreno, vrlo hrabro, jer ja godinama nisam znala o čemu se radi, da je u pitanju taj koncept blizanačka duša. Meni je to znanje došlo tek početkom ove 2017. godine. I to je za mene bilo ogromno olakšanje, da ja znam zašto se dešava, da ja nisam žrtva, da ja nisam nikom nešto skrivila i da Bog nema ništa protiv mene, nego Bog odabrao mene kao dušu koja je napredna i koja je u stanju da izdrži bol razdvajanja dve blizanačke duše. Znači, ne da poklekne, ne da sebi nešto učini, nego da shvati da samo kada uđe u taj bol i kada taj bol zavoli i prihvati, počinju stvari baš da se odvijaju onako kako bi to mi u stvari hteli. Znači, susret sa blizanačkim plamenom može na početku samim da izgleda veoma bajkovito, dok god ne počnu da primećuju bol koji se budi iznutra, znači patnja, tuga, a onda počinje bežanje. I to uglavnom muška duša beži. Zašto? O tome već puno pričam i pisala sam i u prethodnim knjigama, zato što su muškarci zbog programa koji su oni dobijali
svojim vaspitanjem, jednostavno nisu spremni da se suoče sa emocijama. Oni imaju program da treba da su hladni, da treba da su odgojni, da su jaki, čvrsti i da nikako ne primete svoje emocije, da pogotovo da ne plaču. I zato je muškarcima mnogo teže inače i da pristupe ovom duhovnom razvoju, jer tu je posao sa emocijama. Međutim, žene od uvek imaju taj program i da jesu osetljive, nežne, da znaju kad su tužni, kad im se plače, prosto nama to dozvoljeno i da nekako tražimo tu mušku zaštitu. I zato su žene uglavnom mnogo, mnogo više prisutne u ovom duhovnom razvoju, ali to ne treba jednu ženu da obeshrabri. Zašto? Zato što kad žena radi na sebi, kad shvati o čemu se radi, ona samo zna da svojim duhovnim razvojem u stvari pomaže ne samo tom jednom muškarcu, nego pomaže apsolutno svakom celom muškom rodu, zato što kada počinje žena da podiže svoje vibracije, putem rezonance to deluje na celu našu planetu. I zato hrabrim apsolutno svakog od vas, bez obzira na pol, da se stvarno hrabro uputite u taj duhovni razvoj, a to znači prosto da kazujete svoje emocije, da znate u svakom trenutku šta osjećate. I čak uopšte nije važno da li se sad ovdje radi o tome šta osjećate ako verujete da ste sreli svoju blizanačku dušu ili ne, ili zbog bilo čega drugog u životu, ako imate stres na poslu, ako ste vi bolesni ili neko vaš bolesni, ili ako neko vaš prolazi neki težak period u životu, da znate da je vaš zadatak da kazujete svoje emocije, da pričate šta vi osjećate povodom toga što se dešava nekoj drugoj osobi ili vama u nekoj životnoj situaciji. Žene jesu trenutno spremnije da se suočavaju sa svojim emocijama i zato mi to treba i da radimo. E sad, znači kada se dve blizanačke duše sretnu, to negde se u podsvesti osjeti da je to što smo hiljade godina negde i čekali taj neki trenutak, ali nismo znali da će tu doći do buđenja mnogih emocija koje smo stvarno toliko rado i slatko potiskivali, zato što je mnogo, mnogo, mnogo bolno. I zato posle susreta blizanačkog plamena obavezno sledi razdvajanje. Još uvek nismo na tom nivou svesti da možemo da se u znači, tom prvom susretu sretnemo sa blizanačkom dušom, da ukapiramo o čemu se radi i da ostanemo u toj nekoj vezi. To je veoma, veoma retko. Onda se tu radi o izuzetno duhovno naprednim ljudima. Znači, muškarac i žena tu treba da su na izuzetnom nivou svesti, da znaju o čemu se radi i da ostanu zajedno i da dalje rade zajedno na duhovnom razvoju. Znači, u većini slučajeva je to jedna teška veza. Ili su to stalno sukobi, zato što kad osetimo taj neki bol unutra, obavezno to projektujemo iz neznanja na drugu osobu i onda nam je ta osoba druga kriva. Jel tako? I onda nastanu tu neke nesuglasice, svađe, raskidi, ponovo se mire i tako dalje. Znači, biti u vezi sa blizanačkim plamenom i uopšte znati da postoji, da ste ga sreli, uopšte nije bajkovito. To je veliko iskušenje i to je zato i namenjeno onim ljudima za koje je Bog znao da to mogu da izdrže. To je velika patnja, to je veliki bol. Čak kažu da se najveći bol oseti kada blizanočki plamen ode i onda imate posle isključivo sa sobom. Pošto uglavnom dolazi do razdvajanja, većina žena koja je negde shvatila da je to on i da bez objašnjenja, znači ja sam pre puno godina samo rekla to je on. Ja uopšte nisam znala ni puno ni o duhovnom razvoju, sam tek počela da tragam za sobom i da vidim kako ja mogu sebi uopšte da pomognem u mom životu, ali žena dobija prosto to osjećanje da se to nešto epohalno desilo i da je to i ne može niko da je razuveri da se ne radi o tome. Međutim, pošto muškarac beži, jer on ne može sa sobom da se suoči sa tim bolom i strahom koji se u njemu budi, žena počinje da ga juri. Zato što ne može više da zamisli da će da ga izgubi, da će onda nestane, da više neće da ga vidi. I tu se javlja stvarno strah, što ja također priznajem i o tome isto pišem, neverovatan strah. Šta ako ga nikad više ne vidi? Međutim, o čemu se radi? Pošto su to dve duše koje su nitima večno vezane, jer su ista energija, nemoguće je da se nikad više ne sretnu.
prvi taj susret znači da će do susreta opet i opet doći, ali da u međuvremenu, znači kada su razdvojene te dve duše, jednostavno je to vreme koje nama dato da radimo sa sobom na tim strahovima, da radimo sa tom patnjom i kada se ublaži patnja, onda možemo opet da se sretnemo i verujte mu, univerzum će savršeno da udesi kada će gde da bude ponovo susret, bez greške. I da će opet verovatno doći do buđenja straha i patnje i da može opet doći do razilaženja, ali kad duboko sve ovo shvatimo, da više nema, da se nikad više nećemo videti i sresti. I da počnemo da verujemo u tu božansku promisao. Bog zna zašto je stvorio duše, Bog zna zašto je i dao jednoj duši da iskreira blizanačke duše. Ne da bismo patili, nego da bismo pokazali čovečanstvu da u suštini patnja ne postoji, da je to iluzija, da je to samo ego koji kaže jao, ovo je strašno, on je otišao. Ne, nigde nije otišao jer je nemoguće da bilo ko negde ode, mi smo večno jedna energija, samo nas naša čula nekako čine da smo razdvojeni, ali smo mi toliko svi jedno, povazimo stalno i radom na sebi i mi počinjemo da verujemo u istinu, da smo mi jedno, da smo mi zajedno i onda polako nestaju ti strahovi. Još jednom pozdrav svima. Nestaju strahovi koji su zaista nerealni i nema potrebe da postoje. Ja u mojim video snimcima od pre isto objašnjam otkud uopšte strah. Znači strah se stvara onog trenutka kada se rodimo, kada iz maminog stomaka se jednostavno iskatapultiramo u nešto potpuno novo, znači u hladnoću, u prostoru, u buku, u blještavu, u sveto, sve ono što nismo imali u maminu stomaku, preseče se pupčana vrpca i tad se stvara taj osjećaj da smo izgubili sve što smo imali, tad postajemo dezorijentisani i tad se javlja strah. I mi ceo život u stvari isceljujemo taj strah od rođenja. I ako ne znamo o čemu se radi, sve ovo što se nama dešava u toku života, razne životne situacije, je u stvari samo podsvesno sećanje na sam čin rođenja. Zato što znamo da emocija nama kreira sve životne situacije, tako da taj prvi strah koji se tada stvorio u nama, nama kreira svaku narednu situaciju da ćemo opet da se plašimo. A na sve to, kada još i dođe blizanački plamen i još snažnije upali reflektore u nama, i otkrijemo šta smo mi to sve skupljali iz života u život i šta smo sve nasledili od naših predaka, pa to stvarno stravično deluje. I zaista ne treba uopšte kriti koliko su jaki strahovi, koliko to snažno izgleda ta patnja. O tome treba pričati, to znači kazivati istinu. Da, da govorimo šta tačno osjećamo u tom trenutku bez stida, bez straha šta će drugi da kažu. E, to je put ka isceljenju. I to jeste svrha blizanačkog plamena. Da pokaže da je moguće takav strah od toga da se nikad više neće videti taj deo sebe. To je kao da sebe nikad više nećemo videti. Da je moguće da se u potpunosti prihvati i transformiše. I kada to uradimo, onda smo se iscelili. I zato meni stižu pitanja uglavnom od žena. Šta ja da radim da ga ja ponovo vratim? Ono što ću vam iskreno reći, a to je baš ništa. Znači ništa sa ciljem da vratite, da nešto izigravate, da nešto smišljate, nego upravo samo da radite na sebi. Znači šta ja osjećam zato što je otišao? E, sa tom emocijom radim. Užas, strah, nespokoj. Jednostavno, to jeste strašno, ali to što je strašno, to je u meni. I ako ja opet bežim od toga, ja bežim od sebe. I dokle god bežim od moje emocije, bežim od sebe, što znači da će da beži i blizanački plamen, zato što je blizanački plamen tačno naše ogledalo. Onako kako se osjećamo sada, tako se osjeća blizanački plamen. Ne može biti drugačije. I onda shvatimo, da li bismo uopšte hteli, ako je i dalje tu prisutan strah, ako je i dalje tu prisutna panika, da li će doći ili neće doći, ako je i dalje tu prisutna patnja, to znači da je to isto prisutno i kod blizanačkog plamena. Da li mi hoćemo da se on tako osjeća, da ili ne? Sigurna sam da ne. Sigurna sam da ne. Ali, tu sad dolazi do izražaja koliko smo vi do sad naučili
ko smo mi, koja je naša svrha i kako ja sebe prvo da zavolim. Znači, svi mi u ovom životu imamo posla u suštini samo sa sobom, sa sopstvenim emocijama i sa sopstvenim mislima. I kad to shvatimo, više se ne bavimo time kako ćemo mi nekog da dohvatimo, nego kako ću ja sebe da volim sada, ovog trenutka. I kada ceo svet drugačije radi nego što bi ja volela da radi, ali da ja volim sebe. Zašto? Zato što je ceo svet moja projekcija, ja ga kreiram. I ako ceo svet radi na izgled kako ja ne volim da radi, to znači da imam posla sa sobom. Ali ko to kaže u stvari da ceo svet, pa čak i blizanačka duša, ne radi ono što ja hoću, pa samo moj ego. I o tome dosta pričam. Da mi samo treba da shvatimo ko kreira ovaj naš život. Postoje dva ja. Jedno je lažno ja, to malo, sitno, malo ja, koje ja zovem, ne ja, nego to se zove ego. To je malecno. A u suštini smo mi ono ogromno, veliko, pravo ja, a to je jedna božanska duša koja je velika kao ceo univerzum. Mi nemamo kraja, mi smo beskonačni i sva naša snaga se nalazi u toj beskonačnosti. Sva naša mudrost, znači sve što postoji, postoji u nama. Ali se dešava da pogotovo druge godine života počinje um da se razvija, koji počinje samo da veruje odraslim i sluša ono što odrasli govore, a odrasli nam nisu baš mnogo pametne stvari govorili. Govorili su nam da sve nešto strašno, treba da se plašimo, pazi, stani, nemoj ići, drugi su bolji, ti nisi za to. I mi smo počeli da verujemo u te misli koje su nam oni upućivali, usvojili smo te misli kao svoje misli. Šta smo u stvari tu radili? Počeli smo da verujemo da smo ono malo ja koje mi u stvari nismo. To je samo jedan delić nas, sa kojim mi itekako možemo da radimo ono što mi hoćemo, ono što duša hoće. Ali, ako je duša osmislila jedan određen život, svakome je duša namenila određene teme u životu. Ne samo jednu, nego nekoliko glavnih tema koje mi treba da proživimo. Da bismo došli do emocija koje su u nama, da bi duša na taj način spoznala emocije. Nekome je duša namenila da se u ovom životu razboli. Nekome je namenila da živi u siromaštvu. Nekome je namenila da živi u bogatstvu, ali bude nesrećna zato što se ljubav nije ostvarila i tako dalje. Znači, razne životne situacije. Ako je duša namenjala nekome da u ovom životu, na primjer, proživljava siromaštvo, to znači da duši treba emocija koja se osjeća dok je neko, dok sebe smatra siromašnim. I onda je to dobro, onda je to dobra emocija. Ali ego koji se razvio u međuvremenu kaže, jao, to nije dobro, to što ti nemaš para. I ako verujemo u ono što to malo ja govori, mi patimo. A kad shvatimo ko smo, da mi nismo to malo ja, da smo mi veliki i da smo mi hteli baš tu situaciju, da smo hteli da iskusimo siromaštvo, onda ćemo tom egu da kažemo, e, pa ti kažeš da to ne valja, ja kažem da je to dobro. I tu sad mi menjamo svoju frekvenciju. Ja kažem da je dobro što ja trenutno imam ovakvu financijsku situaciju i šta se onda dešava? Kad prihvatim ono što je moja kreacija, više nemam protiv, više se ne opirem onome što sam ja kreirala, podižem svoju frekvenciju, emocija koja je bila prepoznata kao neprijatna, strah ili uznemirenost ili briga zbog financijske situacije, sada podiže svoju frekvenciju, postaje prijatna i počinje prirodno da mi kreira, da meni dolazi i u materijalnom smislu sve ono što meni treba. Znači, kad znamo ko smo, patnja nestaje. Pate samo ljudi koji ne znaju ko su. Pa će neko da mi kaže, da, ali ja imam jako tešku bolest, imam dijagnozu tu i tu. A ja opet pitam, ko to kaže? Malo ja ili veliko ja? Malo ja je smislilo unazad nekoliko vekova puno dijagnoza, malo ja je stvorilo medicinu koja treba ljude da leči, a onda se medicina bavi isključivo posljedicom, nikako uzrokom,
I od kad postoji medicina, sve više bolesti novih za koje medicina nema lek. I niko, niti ja, ja isto ne okriljujem medicinu, ali medicina nema rešenje za mnoge dijagnoze. Mnogim ljudima su rekli, izvinjavam se, ne možete da se izlečite, ostaje još par meseci života. A onda mnoge osobe koje su shvatile o čemu se radi, kažu hvala što vi ne možete, znači ja moram sebi da se okrenem. I kad se sebi okrenu, nestanu sve bolesti. Zato što su bolesti isključivo signal fizičkog tela da je unutra jedna velika neravnoteža. Upravo da verujemo da smo malo ja, a da smo zaboravili da smo veliko ja i onda naše ćelije ne dobijaju dovoljno energije i kroz bol i kroz razne simptome nama govore da smo samo na pogrešnom putu. I kad se vratimo na pravi put, energija se ponovo pokreće i isceljenje dolazi. Znači, nema čuda, to su sve znači, stvarne isceljiteljske sposobnosti svih nas, samo kada se uvedemo u ravnotežu. Ista je stvar i sa blizanačkim plamenom. Blizanački plamen ode, a onda ego kaže, ja, on je otišao, ovo je strašno, ovo nikad ne mogu da preživim. Ko to kaže? Ego. Blizanački plamen je otišao, zato što je moja duša konačno i privukla da se pojavi u ovaj život blizanački plamen, da bi osvetlio sve strahove i tugu i patnju i od mojih predaka i onog što sam ja tokom života se nakupila, odlazi. Zato što je moja duša iskreirala da ode, da bi ja radila na sebi sa mojom emocijom. I kada ja zavolim sebe i kad je otišao, kada ja zavolim sebe što patim, kada ja zavolim sebe što imam te strahove, kada ja zavolim sve te strahove i njih transformišem, oni se, znači, podižu svoju frekvenciju. Istog trenutka se i kod blizanačke duše podiže frekvencija. I to je jedan jedini način kako uopšte možemo, ako imamo te misli, kako da ga vratim, jedan jedini način da radimo sa svojim emocijama i ništa drugo. Ja dok nisam znala za ovaj koncept, ja sam isto podlegla često mislima mog ega da ja treba da uradim to i to, da se ponašam ovako i onako, da bi ja privukla pažnju. A ono što opet volim da kažem ljudima, kada god bilo šta radimo sa predumišljajem da bi nešto dobili, džabe radimo. Zato što će posljedica biti patnja. Mi ćemo u nekom trenutku možda da privučemo nečiju pažnju, mi ćemo možda u nekom trenutku dobiti više para, ali ćemo posle toga opet biti nesrećni, zato što mi nismo radili sa emocijama. Emocija je samo da se probudi i reći će, ej, ja sam tu. Imaš i pažnju, imaš i pare, ali ja sam tu. I zato je naš zadatak da isključivo radimo na sebi. Znači, shvatite, ako ste sreli blizanačku dušu, ako je bilo lepih trenutaka, ako je otišao ili ako su tu sad neke nesređene situacije, možda je u braku, možda daleko živi i tako dalje, radite isključivo sa svojim emocijom. Bog zna tačno zašto nam je i dodelio blizanačku dušu. Tačno zna. Imajte poverenja. Imajte poverenja da se sve dešava tačno u pravo vrijeme i za vaše dobro. I zato odgovor na to pitanje, šta da radim da ga vratim? Apsolutno ništa u tom smislu, u smišljenju nekih postupaka, nego isključivo da sedite i da radite sa sobom. Oni koji su već ušli i u taj ciklus da se povremeno sretnu, što bi se rekao slučajno, sa svojim blizanačkim parom, zato što je to takođe jedan ciklus koji se dešava kod njih, jer ta njihova energija je toliko snažna u podsvesti da ih stalno negde privlači da se ipak negde sretnu, da li je to kratak susret ili negde malo duži, mogu da počnu da koriste te susrete da polako pričaju o svojim osjećanjima. U većini slučajeva se još uvek radi o tome da žene malo više znaju o svemu ovome, a muškarci ne. Znači, ako počnete sad nekom nesvesnom muškarcu da pričate da je on jedna blizanačka duša, verujte mu da će odmah da pobegne opet, zato što se budi strah, dozvolite mu da beži. Dozvolite mu. Ali kad tako pomalo dobija znanja, mic po mic to u njemu počinje da tinja. Ništa nije džabe. I polako će početi onda shvata o čemu se radi. Sve onda, moje poverenje je neizmerno, zato se osjećam veličanstvom, tako je. Pa to je fenomenalno.
Znači, svi mi koji smo prolazili tu patnju i nismo znali možda i šta se dešava, spoznajom o čemu se radi, donosi neverovatno olakšanje. Čak i neki ponos, ushićenje. Zato što znamo da, u stvari, pokazano svim ljudima da je moguće da se patnja transformiše. I nebitno je ni da li se vratio ili se nije vratio. Prosto postojimo zato što smo duša koja postoji, uživamo u svakom danu najnormalnije, ništa se spektakularno ne dešava, ali se osjećamo veličanstveno. Ovo je toliko lepo rečeno. Znači, šta god da radimo u toku dana, mi se jednostavno osjećamo veličanstveno, a to je prvi preduslov da polako počinje i blizanački plamen nekako da se vraća, ne zato što da mi je vučemo i hoćemo, nego zato što je to prirodan proces. Kada se njegove frekvencije dovoljno podignu, on će početi sam da traži duhovni razvoj. Da li od vas ili na nekom drugom mestu, uopšte nije važno. Vaš zadatak je da nastavite, da radite isključivo na sebi. Ali koristite te neke momente kada se vidite da postanete iskreno ljudsko biće, da kažete, slušaj, evo sad te vidim, osjećam uznemirenost, lupa mi srce, ali nisi ti kriv, nego to je ono što je u meni. I svaki put će sve više razumeti šta vi to pričate. Svaki put će vam biti sve jasni, pa da i on to osjeća, ali da je to krio, a onda uvek kažete da je samo bitno da se to izgovori. Znači, to je komunikacija koja je inače namenjena nama ljudima, kada se bilo gde sretnemo, da počnemo da pričamo kako se osjećamo. Ne da glumimo nešto što nismo, što većina radi, nego da kažemo iskreno, e, sad je u meni briga, u meni je nespokoj, u meni je neka tuga, ali to je u meni. I to je ono što je veličanstveno, to je to što ja volim. E, to je ono što počinje da zbližava ljude, jer se tada podižu njihove frekvencije. Evo još jednom, sad pošto imam još 20 minuta do kraja ove emisije, da još jednom sve vas pozdravim i ponovo da vas pozovem na predavanje u subotu 18. novembra. Početak je u 18 časova u hotelu Astoria u Beogradu. Samo predavanje traje oko 50 minuta. Glavna tema jeste blizanački plamen, jesu srodne duše. Ali ja na svakom predavanju pričam o svim mogućim, jer mi ne možemo razdvajati probleme, ne možemo staviti u jednu fioku ovaj problem, u drugu fioku ovo, sve je to isprepleteno. Možda neko zaista sad proživljava tešku bolest, ali ne shvata da je uzrok te bolesti odnos sa jednom posebnom osobom za koji ne zna da je blizanački plamen. I kada počne tu relaciju da osvešćuje i da radi na sebi, bolest će da nestane. I zato volim da kažem, znači, svi ste dobrodošli, ulaz je samo 100 dinara, jedino što je potrebno da se prijavite Oliveri. Jedno je kada čitamo neku knjigu. Naravno, svako od nas istu knjigu kad pročita, drugačije doživljava. Jedno je kada ovako na ovaj način komuniciramo, ja pričam, vi ćutite, ponešto napišete. Potpuno je drugi doživljaj kada smo svi zajedno u istoj prostoriji, kada možete u trenutku i da postavite pitanje ili u trenutku da osetite tu energiju koja se tu dešava, kada možete da čujete druge ljude, ne samo da čujete, da primetite govor tela, šta se dešava kad dolazi do novih spoznaja. I zato je uvek dobro kada god možete sebi da priuštite da odete na neko predavanje, da stvarno budete prisutni. I još nešto drugo je opet radionica. Znači, u subotu će prvo biti predavanje, posle toga radionica koja traje 2 sata, gde učimo kako da uđemo u sebe, gde učimo kako da zavolimo emociju i gde ćete dobiti potvrdu, pošto postoje već ljudi koji mene prate i dolaze i na moje predavanje i na radionice, koji su stvarno toliko duhovno napredovali, a uvek ima i oni koji su prvi put došli, koji odjednom nemaju pojma ni zašto su se tu zatekli i šta im se to dešava, pa gledaju malo zbunjeno. I kad ti ljudi vide da pored sebe imaju neke ljude koji su već nešto uradili, napredili u životu, dobiju prosto veru da je to prava stvar. Šta da rade kad im je sve jasno, sve znaju šta im se dešava, a vezani su brakovima? Da, to se dešava da su u braku oba blizanačka plamena. To znači da treba da rade na sebi, da postanu iskreni prema partneru bračno. Da počnu da govore konačno šta stvarno osjećaju. Da im nije prijatno što su tu, da treba samo hrabrost, ništa drugo. Znači, da kažu bračnom partneru, slušaj, ja sad u braku osjećam stezanje, negodovanje, strah, brigu, znači budite iskreni, ja čak ako je odbojnost prema partneru.
Zašto treba da smo iskreni? Pa zato što mi sve jedno emitujemo tu energiju koju osjećamo. Mi tu energiju emitujemo bračnom partneru. I onda treba samo da budemo fair, da to više ne radimo nesvesno, jer ako svesno počnemo da govorimo o svojim emocijama, mi tad transformišemo emocije. To onda više nije ljutnja koju ja emitujem, to onda više nije odbojnost koju ja emitujem, to onda se menja i postaje nešto što je prijatno, pa se i partneru bračnom podižu frekvencije, što znači da bračni partner može da shvati da je on u pogrešnom braku, da mi nismo prava osoba za njega i da prosto iskreno kaže da hoće to da prekine i to je ono što će se dešavati. Znači, nijedan brak koji je disfunkcionalan nije vredan. Svaki brak, pri čemu kad kažem brak, mislim uopšte na bilo koju tu intimnu vezu, ne, uopšte ne mora da bude brak, nije vredno ako su ljudi disfunkcionalni, znači prema sebi, prema partneru. To je ono što obara frekvencije planeti, to treba da shvatimo. Znači, ako smo u braku zbog toga što se plašimo da izađemo iz braka, zbog toga što verujemo da nam je lakše da održimo egzistenciju, zbog toga što svašta nešto drugo možemo još da dobijemo zbog braka, džabe smo u braku. Nećemo nikad biti srećni. Poenta je da čovjek živi srećan život. Poenta je da smo iskreni, da smo hrabri, a ne da moramo da budemo lažni. Znači, ako su blizanački parovi u nekom braku, znači jedan i drugi sa drugim partnerima, tog trenutka treba da postanu iskreni prema svojim partnerima. Oni zaslužuju poštovanje, oni zaslužuju zahvalnost za sve ono što oni bude. Ali ako nisu prave osobe, prosto nisu prave osobe i njima će biti lakše da što pre to spoznaju, da što pre nađu svoj pravi životni put. A onda se ta dva braka ili te veze zaista samo dolazi do potpuno prirodnog pretakanja tih energija, dvoje ljudi shvati da oni stvarno nisu jedno za drugo, ostaju prijatelji, požele jedno drugom sve najbolje i puštaju zato što je ljubav sloboda. Ljubav je kad damo slobodu onome koga volimo. Ne da ga držimo, da ga stežemo. E, samo kad si tu, onda te volim. To nije ljubav. To je i uslovljavanje, i to je maltretiranje druge osobe. Ljubav je kad volite osobu koja nije pored vas. Ljubav je kad je otišao, zato što trenutno smatra da mu je mesto lepše na drugom mestu. To je ljubav. A ako patim što je otišao, onda to nije ljubav. Ako ja sad proživljavam strahove i tugu što je otišao, to nije ljubav. Ali ako sam ja spokojna i znam, to je on. On samo sebe traži. Još uvijek je na svom putu. I kad god da se pronađe, ja ga čekam. E, to je ljubav. E, to je ono što možemo svi da dostignemo. Da više ne patimo zato što je neko otišao i da ne mislimo da moramo da budemo u toj nekoj vezi gde smo se ukupali zato što društvo to očekuje. I o tome pričam ja. Većina veza partnerskih postoji isključivo zato što imamo program da je normalno da smo u partnerskoj vezi. I ništa drugo. Samo zato što su drugi rekli normalno je i mi hoćemo drugima da budemo dobri. To uopšte nije normalno, niti je obaveza. Partnerska veza podrazumeva da smo 100% iskreni prema sebi i da u svakom trenutku govorimo partneru šta osjećamo, zato što će partner dobiti naše emocije, pogotovo u intimnim odnosima. Kod nesvesnih ljudi su intimni odnosi veoma, veoma zastupljeni i veoma su nesrećni, nezadovoljni, histerični, besni, zato što ne znaju da u takvim intimnim odnosima samo cirkuliše neosvješćena ta energija koja opet boli, koja opet stiska, koja steže i onda ljudi ne znaju šta s tim da rade. Pa onda misle, ok, nije ovaj pravi partner, sad ću ja sa tamo drugim, pa sa desetim partnerom. I opet shvate koliko god su promenili partnere da nikako da dođe mir. Mir neće doći promenom partnera. Mir neće doći tako što mislimo da tražimo pravu osobu. Mir će doći kad mir pronađemo u sebi, zato što je jedino tu mir od uvek bio. A blizanski plamen nam daje takvu priliku da taj mir otkrijemo tako što ćemo prvo da osjetimo nemir, da osjetimo strah, da osjetimo tugu i da volimo to i onda kad uz puno ljubavi prolazimo kroz tugu i strah, mi uđemo u mir. I to je to. I kad je mir u nama, mir je u nama, nas ništa više ne može poremeti.
gde god da se i u trenutku nalazi blizanski plamen, ako je još uvijek u braku, mi ćemo da mu šaljemo ljubav. Pa budi još u tom braku koliko god vremena tebi treba da ti pronađeš svoj put i naravno tvoj partner da pronađe svoj put. Svima želimo dobro. Nikome mi ne želimo loše da bi nama bilo dobro, zato što je nemoguće. Ne mogu ja da želim nekome da mu nije dobro, a meni da bude dobro. To su već potpuno logični, prirodni zakoni. Svima želim dobro, onda znači da je i meni dobro. Malo duhovni razvoj deluje nelogično i deluje potpuno, potpuno čudno. To ćete imati priliku da pročitate u mojoj petoj knjizi kada kažem da visoko svesno razvijena žena ostaje potpuno mirna i kad joj partner saopšti da odlazi i kad kaže da ima drugu, zato što ona njega voli, ona ostaje mirna. Ako je njemu potrebno to neko iskustvo, da shvati koliko još u njemu ima bola, pa ja moram da mu priuštim to iskustvo. I zato je važno da radimo na sebi. Znači, ponavljam još jednom, dođite na predavanje, ko bude želeo da ostane na radionici, obratite se Oliveri za sve informacije. I ujedno vas sve pozivam i na promociju moje pete knjige koja se zove Blizanački plamen. Promocija će biti 3. decembra sa početkom u 19 časova u Akademiji 28. Uopšte taj 3. decembar nekako je pun simbolike, zato što je moja duhovna transformacija počela baš u tom prostoru 11. novembra 2008. godine, kada sam otišla prvi put da slušam doktora Erika Perla koji je predavao o rekonekciji, kome ništa nisam verovala. To je bilo u Akademiji 28. Smatrala sam da je sad Akademija 28 zaslužila nekako da tu napravim promociju za moju petu knjigu, zato što je i moj rođendan 28. decembra, ali 28 je broj. Onda 3. decembra je također punih tačno godinu dana kako sam postala član Udruženja književnika Srbije. Jednostavno, taj dan je jednostavno pun simbolike i zato se ja radujem što će to biti u Akademiji 28 i volela bi da se svi vi pridružite. Tu je ulaz slobodan, tu će biti i koktel i muzika, znači jedno lepo druženje i imat ćete priliku da kupite moju knjigu i naravno da dobijete posvetu. Ukoliko još imate, evo gledam, imam još 10 minuta, neka pitanja, slobodno mi sad postavite pitanje, pitajte me. Kažem, meni su stigla pitanja, uglavnom, znači glavno pitanje kako da jurim i da ponovo vratim blizanački plamen, nikakva jurnjava ne dolazi u obzir, ni za kim. Kad jurimo drugu osobu, to znači da jurimo u stvari sebe. To naše unutrašnje biće koje smo mi potisnuli još na samom rođenju, kada su svi počeli da nam govore da nismo dobri kad plačemo zato što nisu znali kako, zašto uopšte ljudsko biće plače. I mi smo poverili drugim i počeli smo da potiskavamo emocije koje nas nekako nagone da plačemo. I tad smo se izgubili. Tad smo izgubili sebe i naš zadatak je da pronađemo sebe. Bez obzira što imamo blizanačkog para, mi opet imamo posle isključivo sa sobom. Pa drugo pitanje je da li će uopšte da se desi ponovo spajanje. Ne samo da li da jurimo, da li će da se desi. To je božanska promisao. Znači, u suštini će se desiti, ali ne na ovakav način kako to ego nama predstavlja, da će da se dvoje ljudi obavezno spoji da budu u ovakvoj jednoj fizičkoj vezi kako mi to iz ovih naših programa znamo. Zato što smo mi svejedno zajedno svo vreme, nikad nismo bili razvojni, mi samo nismo imali svijest o tome i da postojimo i da smo uvijek zajedno. I podizanjem svijesti mi postajemo svesni te naše večne veze. Znači, mi jesmo zajedno i dolazi do ponovnog spajanja. Druga stvar koju ja isto volim ljudima da objašnjavam, to je kako mi polako ulazimo u te više nivoe svesti. I o tome sam isto pričala. Većina ljudi je zaglavljena u 3. nivou svesti. To znači, 3. nivo svesti je tu gde mi verujemo u to da smo mi ego, verujemo u to što nama priča taj glas u glavi, a on nama priča samo strašne neke priče. I što se moramo da uradimo, pa to nikako ne možemo da stignemo i mi se tu nekako istrpimo, izgubimo se. Međutim, kada dođe do duhovnog buđenja, onda polako shvatamo da mi nismo taj glas u glavi. I to je prvi korak, znači, ka isceljenju,
I to kad shvatimo da mi nismo glas u glavi, da mi ne moramo da verujemo šta sopstveni glas nama priča, tad polako ulazimo u četvrti nivo svesti. U četvrtom nivou znamo da nismo ego i polako počinjemo da stičemo to znanje, tu spoznaju da smo mi duša. I to nije odmah sve jasno, ali je radom da sebi bude to sve jasnije. I onda čak kad tako radimo da sebi, taj duhovni razvoj ide u nekim etapama. Pa onda shvatimo sve jasnije, znači sad smo recimo ušli u taj četvrti nivo svesti, pa smo onda negde na 4,1, 4,2, znači vrlo jasno mi to osetimo kako se mi to polako sad podižemo, kako je nama život sve nekako lakši. Znači pa ide 4,5, 6, 7 i dolazimo do petog nivoa svesti, do pete dimenzije. Šta se dešava u petoj dimenziji? U petoj dimenziji nama postaje toliko jasno da smo mi duša koja može čak da se izdigne iz fizičkog tela. S lakoćom sve radimo i tu nestaje patnja. Znači tu prestajemo da patimo, da sve ovo što se nama dešava u životu doživljamo kao potpuno normalno. Znači ništa nas ne muči, ne maltretira. Shvatamo da je naša duša htela baš te životne situacije koje se dešavaju, mi više nemamo protiv. E, kad oba blizanačka para dostignu peti nivo u ovom životu, onda dolazi do njihovog fizičkog spajanja, ali onda oboje žele da budu sa tom osobom koja ima tako visoku svest i potpuno drugačije gledaju na vezu. Fizička veza se menja, neće biti kao ove na koje smo navikli, kako to treba da izgleda. Fizička veza postaje prvenstveno nešto gde su oboje posvećeni pomaganjem svim ljudima oko sebe da shvate ko su. Pa će zajedno još lakše da prenose ta znanja svako na svoj način. Neće svi ljudi to ovako raditi. Znači svako na svoj način će prenositi svest i ono što je najlepše, više neće emitovati nesvesne, neobrađene emocije, nego će u svakom trenutku darivati mir i radost. I tog trenutka, znači to je ono što također treba da verujemo i da samo imamo poverenja, to je Božja promisla. Znači kad toliko radimo na sebi, da više prestanemo da patimo, samim tim ta energija putuje do našeg blizanačkog plamena da god se nalazi, onda polako i ta njegova frekvencija počinje da se usklađuje, to je već rezonanca. To su prirodni zakoni, to je čista fizika. Počinje da se usklađuje sa našom frekvencijom i mi više nemamo nijedan problem. To je to ponovo spajanje. Mi samo imamo taj program kako treba da izgleda neka ta fizička veza između dvoje ljudi. I većina ljudi jeste u takvoj vezi i pati. Ja verujem da niko od nas koji već jeste na duhovnom putu više ne želi takvu neku vezu. Nego želi upravo čisto duhovnu vezu, naravno u ovom fizičkom nivou, ali bez ikakve patnje, bez ikakve kontrole među tim ljudima, sa 100% slobodom. E to je ono čemu mi težimo. A ne da opet budemo u nekoj vezi koja je lancima i katancima vezana i da ne znamo kako da se iščupamo i kako tog nekog drugog da zadržimo. I zato je potreban rad na sebi, zato je potreban duhovni razvoj, da više ne padamo nazad. Znači u svakom duhovnom razvoju postoje oscilacije, znači postoje ono da malo pogledamo u tu četvrtu dimenziju pa padnemo u treću. Pa se onda malo učvrstimo u četvrtoj, penjemo se polako ka petoj, ali tu opet ima malo posrtanje, što je potpuno normalno. I kad znate da se to dešava svim ljudima, onda ne treba više da se brinete. I kad me neko zove, jao, gogo, opet sam očajna. Pa dobro, pa šta? Pa ja sam, pa prođe. Da, znači, potpuno normalno da vas taj neki očaj opet stigne, zato što mi u sebi imamo toliko puno toga što smo naslijedili, da jednostavno treba da radimo sa tim. Ali se smanjuje to vrijeme koje je nama potrebno, da prvo odmah shvatimo, aha, došao očaj, pa dobro, to je ono što je u meni, da više ne projektujemo to na spoljni svijet. Znači, to vrijeme se, ja, baš ono skraćuje, da shvatimo da to nije ništa strašno. Znači, samo nešto došlo što sad treba da obradim, da volim, da transformišem. I skraćuje se vrijeme koliko to traje. Umjesto da danima budem u očaju, očaj može da dođe i da traje nekad par sekundi, nekad par minuta, nekad, ako traje više od sat vremena, to je već prilično dosta, ali to ono što mogu stvarno
Znači, potpuno iskreno da vam kažem da to možete svi da dostignete. Ako je jedna osoba dostigla, da u toku 24 sata nema duže od jednog sata osjećanja nekog očaja, straha ili patnje. Pa to je fenomenalno. 23 sata osjećate lakoću, osjećate da i treba dalje nešto da uradite i dalje idete da platite račune, ali to sve nije problem. To samo idete, uradite i jednostavno ne doživljate svoj život kao problem. I to je ono što svi apsolutno mogu da dosegnu. Ako je jedna osoba, može svaka osoba. Ja sam to isto iskusila, znači u cijelom mom duhovnom putu u samom početku je bilo mnogo više očaja nego mira, ali sam shvatila kad god ja radim u sebi da ipak mir dođe. Pa je nekad bio tu samo 2 minuta, pa opet otišao, pa je sljedeći put bio 5 minuta i onda sam ja shvatila da je to nešto što samo od mene zavisi. I samo onoliko koliko ste dosljedni da svaki dan radite na sebi, da svaki dan sebe pitate kako se ja osjećam i da volite to što osjećate, vi ćete sami svoj život da transformišete, a uloga blizanačkog plamena je samo da to ubrza zato što će snažno da vam probudi i tu nema neke druge uloge u svemu tome osim da vam pokaže koliko ste moćni. Koliko vi to sve možete da uradite zato što ste spremni da to uradite. I nema odlaganja, nema čekanja, to se radi sada. Postoji samo ovaj sadašnji trenutak i što više čitamo o svemu tome, nama taj koncept postaje sve jasniji, sve se dešava sada. Niti je bilo u prošlosti, niti će biti u budućnosti, sve se dešava sada i kad naučimo da prosto prihvatamo sadašnji trenutak, svaki naredni sadašnji trenutak će biti isti kao i ovaj, znači mir, spokoj i mi onda nema šta više dalje da uopšte brinemo. Još minut, dva. Ukoliko imate još neko pitanje, evo, slobodno mi postavite, napišite. Ja ću vidjeti da li sam još nešto tu... Znači, stvar je u tome da stvarno shvatimo. Znači, ako verujemo da imamo blizanošku dušu, da smo prosto dobili tu neku privilegiju, da osjetimo snažnije strahove, ali da možemo da ih osjetimo bez bežanja od njih i da od tog trenutka sa ljudima komuniciramo iskreno. Kogod to bio. Ako je blizanački plamen negde živi u Americi, znači nije tu, pa ne mogu ja sad svaki dan njemu da govorim kako se osjećam, ali svim ljudima koje ja u toku života srećem da počnem da govorim o mojoj emociji i kako ja volim moju emociju, e to je ono što treba polako svi da počnemo da radimo, a onda će Bog da udesi, da bude sve kako treba. Ja negde duboko verujem da je Bog stvarno svakoj duši namenio tog svog nekog idealnog para, svakoj duši. Trenutno kažu da je manji broj ljudi koji ima svoju blizanačku dušu, što ne znači da je nemaju druge, nego nisu došli još do te spoznaje, nisu se sreli, nisu to otkrili. Ali ja negdje duboko verujem da svako tačno ima svog para i da je savršeno sve uređeno, a da mi to samo treba da otkrijemo, a to možemo isključivo sa puno ljubavi prema sebi. Nikako drugačije. Jer kad sebe budemo voljeli sa svim tim, što je ego kaže, neprijatnim emocijama, pa onda volimo svaku osobu, onda nam više niko nije stran, niko nam nije strašan, znači onda samo emitujemo ljubav, e to je to. Naš život je u suštini ljubav, samo što je duboko uzdrman samim činom rođenja i mi se još uvijek oporavljamo, sve ovo što se nama dešava u životu je oporavak od rođenja, zato što tada smo počeli da kreiramo svaki naredni trenutak i pošto se nismo oporavili, mi se dan danas oporavljamo od sopstvenog rođenja, a to možemo sad da počnemo da radimo svesno, da sednemo svaki dan barem 15 minuta i da se pitamo kako se sad osjećam i da shvatimo da ta emocija posljedica tog potresa na samom rođenju. I sada da volimo emociju, time mi isceljujemo rođenje, time se mi kao ljudsko biće isceljujemo, time isceljujemo celu planetu. Naša planeta će dobiti višu vibraciju, što znači da se više ljudi neće ni inkarnirati u živote da se dešavaju strašne stvari, već isključuju lepe stvari. I znam da to i takako ima puno smisla i zato se radujem što ćemo da se vidimo u subotu u 18 časova u hotelu Astorija i što ćemo da se vidimo 3. decembra u Akademiji 28 u 19 časova. A do tada šaljem vam svima ljubav i poljubac
I čujemo se vrlo uskoro i vidimo. Zdravo!